Sve ovo staje u ovo. 34 osobe iz 23 automobila smestile su se u jedno vozilo, u gradski autobus. Zašto je bolje koristiti gradski prevoz umjesto automobila? Gradski prevoz je jeftiniji. Autobus preveze više putnika sa manje troškova i resursa. U busu se družiš, ćaskaš, stičeš nove prijatelje. Čitaš knjigu ili novine, obnoviš školsku lekciju. Gledaš okolinu, kuliraš. Umjesto parkirališta, gradimo šetališta i parkove. Kako se prevoze Valjevci? 39% ide peške. 36% koristi automobil. 3% vozi bicikl. 17% koristi gradski prevoz. Poseban problem su stajališta. Valjevci se slažu da su neuređena, nedovoljno opremljena, nebezbedna, a često i neobeležena. A šta žele Valjevci? Kakav treba da bude gradski prevoz? Možda treba da se poboljša to da stvarno budu mnogo tačni autobusi, da ne kasne. Ovamo kada se krene ka Iverku ima dosta stajališta koje nisu lepo obeležena i uređena, a dosta ljudi izlaze tu. Postoji dosta stanica koje zapravo ne postoje stajališta, nego se samo staje. A obaveštenje, na primjer, mi nemamo. Možda bi bilo mnogo bolje da je opremljeno kao što je u Beogradu. Valjevci žele obeležena, uređena i bezbedna stajališta. Žele da budu informisani o redu vožnje, da imaju bezbedan i udoban gradski prevoz.